Pitanje je kako se iz potpunog haosa, iz kolapsa jedne super sile rodio globalni energetski gigant. Pa to je priča o Lukoilu. Priča o neverovatnoj prilici, sjajnoj strategiji i, o tome da se nađete na pravom mestu u pravo vreme. Pre nego što zaronimo u priču, hajde da postavimo stvari u perspektivu. 58 milijardi dolara, tolika je tržišna vrednost Lukoila danas. Znači, i decenijama nakon svog, prilično burnog nastanka, ovo je i dalje apsolutni teškaš na svetskoj energetskoj sceni. Ogromna cifra, zar ne? I to nas vraća na ono ključno pitanje. Kako? Kako je moguće da se jedna od najvećih naftnih kompanija na svetu doslovno rodi iz pepela jedne super sile? Vidjet ćemo da ovo zapravo i nije toliko priča o nafti koliko je priča o tome kako raspad starog sistema otvara vrata za nešto potpuno novo. Evo kako ćemo proći kroz ovu priču. Prvo, idemo u sam epicentar haosa, da vidimo kakva se to prilika ukazala. Zatim, upoznajemo čoveka sa planom, mozak operacije, posle toga gledamo kako se ta imperija gradila, korak po korak, i na kraju, gde je Lukoil danas kao globalni igrač. Jednostavno, zar ne? Krećemo. Dakle, prvo poglavlje. Iz haosa, prilika. Vraćamo se u rane 90. Zamislite tu scenu. Sovjetski savez se raspada. Nastaje potpuni politički i ekonomski vakuum. Upravo u takvom okruženju, za one koji su imali viziju i, budimo iskreni, hrabrosti, stvorila se prilika kakva se pruža jednom u životu. Sve se desilo neverovatno brzo. Bukvalno preko noći svet se promenio. Mihail Gorbačev podnosi ostavku, Sovjetski savez zvanično prestaje da postoji. Boris Jeljcin je na vlasti i kreće sa takozvanom šok terapijom. Šta to znači? U suštini nagli, skoro brutalni prelazak na slobodno tržište. Cene se puštaju da divljaju, granice se otvaraju i ono najvažnije za našu priču, kreće masovna privatizacija svega što je do juče bilo državno. A ključni alat za tu privatizaciju? Vaučeri. Sad, ideja je na papiru zvučala, skoro idealno. Svaki građanin dobija vaučer, parče papira vredno nekih $30 i sa njim može da kupi akcije u državnim firmama. Znači, narod postaje vlasnik privrede. Divno. Ali, kao što to obično biva, praksa je bila nešto sasvim drugo. Realnost je bila surova. Obični ljudi koji mesecima nisu videli platu, nisu imali pojma šta su to akcije, ali su znali šta je gotovina. I tako, za keš da se prehrani porodica, da se kupi frižider, prodavali su te vaučere budzašto. A ko ih je kupovao? Šačica ljudi koja je imala i novac i znanje da shvati da ne kupuju parče papira, već udeo u budućim gigantima. Tako je počelo stvaranje nove klase oligarha. I tu, usred sveg tog haosa, na scenu stupa ključni igrač naše priče, Vagit Alekperov. On nije bio samo jedan od onih koji su se našli tu da pokupe kajmak. Ne, on je bio čovek sa vrlo jasnim, preciznim planom za rusku naftnu industriju. Da bi se razumelo odakle ta vizija, dovoljno je pročitati šta je jednom rekao. U našem dvorištu, osim bacanja konopca i jahanja na naftnoj klackalici, nije bilo druge zabave. Njemu je nafta bila u krvi, otac mu je bio naftaš, on je bukvalno odrastao na naftnim poljima. To nije bio samo posao, to je bio čitav njegov život. Sad, dolazimo do njegove genijalne poslovne ideje koju je zapravo pozajmio sa zapada. Vidite, sovjetski sistem je bio, neverovatno neefikasan. Jedna firma je bušila i tražila naftu, druga ju je prerađivala, treća prodavala. Sve odvojeno, spora komunikacija, ogromni gubici. Alekperov je shvatio nešto ključno. Sve to treba spojiti pod jedan krov. Od bušotine do benzinske pumpe. Vertikalna integracija. To je bio recept za efikasnost i naravno ogroman profit. A on nije bio neki početnik. Njegov put do vrha je bio impresivan. Krenuo je kao inženjer u Sibiru, postao menadžer i onda je u gradu Kogalim uradio nešto neverovatno. Dramatično je povećao proizvodnju nafte. Naravno, to je primetila Moskva. I vrlo brzo on postaje zamenik ministra za naftu i gas celog Sovjetskog saveza. Znači, u trenutku raspada on je bio na savršenoj poziciji. Imao je znanje, imao je kontakte i što je najvažnije, imao je plan. Dobro, imamo haos, imamo čoveka sa planom. Sljedeći korak, izgradnja imperije. Hajde da vidimo kako je ta vizija pretočena u stvarnost. Kako su 3 državne firme postale privatni džin. Sve počinje 25. novembra 1991.
Ovo je ključan datum. Samo par nedelja pre nego što će se Sovjetski savez zvanično raspasti, vladinom uredbom se spajaju 3 državna naftna preduzeća: Langepas Neftegaz, Uraja Neftegaz i Kogalim Neftegaz. I tako nastaje državni koncern Lukoil. Ime je inače akronim. L, U i K su početna slova ovih gradova. U tom trenutku to je još uvijek bila državna firma. Plan privatizacije je izgledao prilično fair, bar na papiru. Država zadržava trećinu, trećina ide radnicima preko onih vaučera i trećina se nudi spoljnim investitorima. Jednaki delovi, sve deluje u redu. Ali to je bila samo početna pozicija na šahovskoj tabli. Prava igra je tek sledila. I evo kako se ta igra odigrala. Bio je to skoro pa udžbenički primer kako preuzeti kompaniju. Prvi korak – pokupovati vaučere od radnika za sitan novac. Drugi korak – malo suptilniji. Izdaš nove akcije, ali samo za odabrane kupce. Time se automatski smanjuje procenat vlasništva svih onih malih akcionara koji nisu prodali. I treći, finalni udarac – kupiti državni udeo. A kada je najbolji trenutak za to? Pa kad predsjedniku Jelcinu očajnički treba novac za predizbornu kampanju. Šahmat. Kontrola je konsolidovana. Ali džabe vam vlasništvo ako imate zastarelu sovjetsku tehnologiju. Lukoilu je bio potreban novac za modernizaciju. I to mnogo novca. I tu Alekpero povlači još jedan genijalan potez. Sklapa dogovor s američkim Chevronom, prodavaće im naftu. A taj ugovor onda koristi kao garanciju, kao zalog da dobije ogroman kredit od $700 miliona. Tim novcem modernizuje opremu i odjednom Lukoil postaje ne samo veliki, već i izuzetno profitabilan i konkurentan na svetskom tržištu. I tim dolazimo do današnjih dana. Kako ta imperija, izgrađena u haosu 90-ih, izgleda danas? Pa, Lukoil je sada pravi globalni energetski igrač. Ona vizija vertikalne integracije je sada u potpunosti ostvarena. Lukoil kontroliše apsolutno sve. Od istraživanja i bušenja u potrazi za naftom i gasom, preko prerade u svojim rafinerijama, veleprodaje i trgovine na svetskim tržištima, pa sve do proizvodnje struje, čak i iz obnovljivih izvora. Ceo lanac vrednosti je u njihovim rukama. A razmere su, zapanjujuće. Pričamo o kompaniji koja drži oko 2% čitavog svetskog tržišta nafte. Prisutni su u preko 40 zemalja, zapošljavaju više od 100.000 ljudi. To nisu samo brojke, to je dokaz da je Lukoil jedan od ključnih igrača u globalnoj energetskoj jednačini. Definitivno. Ali vremena se menjaju, svet se okreće od fosilnih goriva i u Lukoilu su toga itekako svesni. Zato se već uveliko prilagođavaju budućnosti, ulažu u solarnu energiju, u vetroparkove, u hidroelektrane. Jasno je da pokušavaju da osiguraju svoje mesto i u svetu koji će se sve manje oslanjati na naftu. Dakle, priča o Lukoilu je zaista neverovatna. To je primer kako se iz potpunog raspada može stvoriti globalna sila. Ali to nas dovodi i do posljednjih pitanja. Dok se svet menja, dok se pravila energetske igre pišu iznova, šta je sledeće poglavlje za imperiju koja je izgrađena na nafti? To je pitanje o kojem vredi razmisliti. A sada, hajde da spustimo ovu veliku globalnu priču na naš teren. Šta se tačno prodaje ovde u Srbiji i šta to realno znači za domaće tržište? Lukoil je, da se podsjetimo, u Srbiji prisutan od 2003. kada je preuzeo nekadašnji Beopetrol. Danas paket koji se prodaje uključuje mrežu od 112 benzinskih stanica, 2 ključna skladišta nafte u Doljevcu i Ostružnici i naravno sudbinu skoro 1000 ljudi, što direktno, što indirektno zaposlenih. To je bez ikakve sumnje jedan od najznačajnijih igrača na našem tržištu. A sad pazite, ovo je možda i najzanimljiviji deo priče. Ovde se ne prodaje neka propala firma, naprotiv. Uprkos svim geopolitičkim vetrovima, Lukoil Srbija je poslovao izuzetno dobro. Pogledajte samo ovaj rast profita. Sa 915 miliona dinara u 2023. na neverovatnih 1,27 milijardi u 2024. godini. Znači, Gunvor ne kupuje problem. Gunvor kupuje profitabilan i rastući posao. I tako polako stižemo do samog kraja. Videli smo uzroke, upoznali smo glavne aktere i shvatili smo koliki su ulozi. Ali ostaje ono ključno pitanje. Šta sve ovo zaista znači za budućnost? Na kraju, ostaje nam to jedno veliko pitanje koje lebdi u vazduhu.
Da li je prodaja jedne kompanije pod sankcijama drugoj kompaniji koja i sama ima, blago rečeno, kontroverzne ruske veze, zaista pravo rešenje? Ili je sve ovo samo jedan briljantan poslovni manevar, promjena imena na vratima, dok se ispod površine suštinski ništa ne menja? Odgovor na to pitanje verovatno će definisati energetsku budućnost ne samo Srbije, već i celog regiona.